miting je posvećen borbi protiv okupatora i domaćih izdajnika. Amerikanci su nas bombardovali, a oni su pobedili. Ukrasu našeg stroja, trobojka napred vijori, zastava moja i tvoja. Šta vi mislite o ovoj situaciji uopšte? Niste odavde? Dakle ste? Iz Čačka? Sa posla? U ovoj situaciji, šta mislite? Ne znam ko ste, šta ste... Pa kažete mišljenje Dozvolite jednu stvar, morate se predstaviti da bi ja mogla... Ja sam Dragan, Beograđanin. Ali ne znam, i ja sam Beograđanin. Rođen sam u ovom delu. I podržavate ovo sve? Svakako. Jeste protiv NATO-a? Apsolutno. Znači, pogrešili što su nas bombardovali? Pa 100%. Znači treba da oni idu u Hag, a ne Milošević? Pa više nego što bi trebalo. Znači, treba u stvari da se desi promene u ljudima. Znači da je pogrešno što su nas bombardovali. Pa nije da su pogrešili, nego su poludeli. Poludeli, skroz? Načisto. I ovi ovde? Koji ne. Ne ovi ovde, nego ovi tamo ovde. Oni tamo, da. Ovi što su došli tamo ovde. Dobar dan, gospodine Slavić. Recite nam, šta mislite o ovom skupu? Viš kako je to lepo, ima još pametnih ljudi u ovoj zemlji. Ali međunarodna zajednica je u pravu što tera srpske vođe u Hag. Vidite, je Slobodan Milošević tu? Ne treba. Ko je poljubio predsjednika? Ja! Možete još jednom da snimam? Nema protiv, mogu još jednom. Drugi obrat. To se vidi? Da se vidi. Izgleda, ne morate. Samo ovo jedno. Ovo je ovako rumeno. Kako si zarumeneo? Zarumeneo se. Ne moraš. Postideo se? Nije se postideo, nema čega. Nek se stide oni što lažu. A mnogo lažu. Tako ste rekli. Mnogo lažu. Ko najviše laže, recimo? Ko najviše laže? Svi oni koji imaju interese da uzmu naše rudno bogatstvo i prirodno bogatstvo. Izvinite da vas pitam, ja sam Dragan, Beograđanin. Što mislite o ovom skupu ovde? Jeste za ili... Za. Znači, za nešto da se desi neke promene u tom, da se pravda, da dođe pravda? Mir na nebu, mir na zemlji, mir na svet, mir kod nas, najlepše je spas. Gde je mir, tu je raj, tu je blagostanje, tu je najlepše valje. Mir, NATO da se ide kući i moja Kosovo slobode. Živeli! Živela naša Jugoslavija! Stavlja slobodan naš! Kojega mi imamo i živimo za njega! Idemo za njega! Za slobodan naš! Ovaj skup se zove Katastrofa, ljubav naša. Ovi ljudi nisu odavde, oni su marsovci.
Volimo te, otačbino naša. Volimo te, otačbino naša.